πώς να σούσετε. Είδη που κόμπεξιέ, που δα κόμπεξ, είδη πα δε κόμπεξ νιέγοβε μάμε, σε κόμπεξ νιέγοβο πτάτε δε στάμπενι κόμπεξ. Να βάμε, господине Јене, да одговорите, молим вас, прочитајте питање комплекс и одговорите. Дали е по да, Б, С или В? Изволите. Комплекс е типа. Комплекс негове маме, комплекс неговог тате. Комплекс стамбени комплекс. Pa to može, čujte gospodine, to može sva četiri pitanja biti, odgovora. Ali ja moja pljonat tu, ovaj... Može li, gdje? Moja pljonat, glavni odgovor. Čekaj, šta znači kompleks? Pitajte prijatelja. Halo? Nema nikog. Nemojte da izgubite to što ste toliko dobili. Opet si počeo. Halo? Čujem da zvoni telefon i samo malo pričekaj. Ne zvoni. Evo, zvoni vam. Halo? Halo? Molim vas, gospodine, smanjite vaš televizor. Evo, samo sekundu. Molim vas. Jer možete mi pomoć? Tebi ni Bog ne može više pomoć. Važno je da tebi može pomoć. Tebi čovjek hoće pomoći, ti ga vrijeđaš. Kako on meni vrijeđa? Ništa ti on nije vrijeđa. Kako nije? Nije. Tebi ni Bog ne može pomoći. On je rekao istinu. Znači ja sam glup. Tako ispada, nemoj zajebavati. Istina je lijepa, ali nije draga. Nemoj zajebavati. U stvari s tobom ne razgovajam već sa njim. Halo. Koncentrirajte se na mene. Halo. Halo. Čuješ? Jeci. Ja mislim da je pod E. E? Pa nema tu E, čovjek. Kad će? Možda čovjek ima veliki ekran pa vidi i ostala slova. Samo razmisli, samo razmisli. Nemoj žuriti. Samo razmisli, nemoj žuriti. Vrijeme je novac, šta te boli zub? Ti ga imaš na pretek. A ne pitaš koga? Ma nema nikog, vidiš da me zezaju, kaj? Halo? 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 Jeci te? Jeste, čujemo? Čujemo. Ovi Edipov kompleks. Mogu li vam ja dati odgovor? Zato smo vas zvali. Dobro. Ediko, pomoć Pijarane, to ti je ovaj kompleks što ti ga ima Ivo Sanader. Ovo je neki SDP-ovac. A nećemo sad o politici, nije to politika, pusti politiku. Ovo je znanje. Halo? Molim vas, smanjite televizor.
ili će vas isključiti i kazniti sa 100 kuna. E, znam koji je. Sad sam se sjetio. Pa to ti je brlaga. Moj konačni odgovor je D. Jer ja imam kompleks zato što nema stan. Ali da, ali riječ je od Edipu. Šta je Edipu? Pa tu si ti da odgovoriš. Pa ja to sam odgovorio, moj pa konačan odgovorio. Pa to je Editov problem. A to je tvoj odgovor, ali Editov problem. Kakav Editov? Jesi normalna? Pa Editov problem. Kakav Editov? Šta pričaš ti, gluposti? Evo, telefone, pitaj. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Šta pričaš ti, Editov? Pa Editov problem. A šta je to? Šta je Edit? Ajme jedi. Ti si tamo da odgovaraš i traži. Aj ti meni objasni. Ja sam pročita. Šta je Editov? Edit. Ti imaš, ti imaš kompost, nemaš stan. A koji je problem Edipov? Koji je problem Edipov? Tvoj problem kompleks. A koji je problem Edipov? Ne kužim te šta hoćeš. Da. Čekaj, stvarno te ne kužim. Tvoj je problem kompleks. Jer nemaš stan. Da. A koji je problem Edipov? Nikakav. Potraži ga. Šta potraži? Potraži ga u odgovoru. Ja kod tebe, ako ja tebe svaćam, ja sam konja. Ništa. Ne. A jesi, evo telefon. Ne svaćam te. Halo. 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 Smanjite televizor malo. Halo. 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 Izvolite. Dobar večer. Dobar večer. Da ja pomognem. Zato sam te zvao. Aha. Ili ja vas, ko koga? Ili vi mene, dobro, vi ste mene. Dobro, pa nije bila još ni jedna gospođa, eto ne. Mene. Evo, jedina vi mi možete pomoći, ajde. Eto. Gospođo, jeste zvali njega ili mene? Pa kaj tebe, ja odgovaram, kaj se ti javljaš? A zašto si... Ti si meni postavio pitanje i šuti! A zašto si... Ko mi? A zašto si ljubomoran? Nisam ljubomoran. Kad ti dođeš ovdje na stolcu... A zašto se onda deriš, kad nisi ljubomoran? Nis. Deljem se kad se ti upucavaš preko televizora. Kaj misliš ti da si neka fama? Gospođo, jeste još tu? Jesam. Jeste. Pa ja bi došla na red, ali nikako da dođem na red od onoga što postavlja pitanje. Pa evo. Sada, ja pa. Kažem, šta se on miješa? Da. Da. Jecite, gospođo. Ja sam za to plaćen, gospođo. Evo, rekao gospođo. Je malo prije onaj da vam je to, koji Sanader? Da ima, da možete imati što nemate, pa recite B. Pa rekao sam B. Nisi to rekao. Jesam, D. Nisi. Ne. Vidiš ti, da nisi. Kompleks njegove mame. Pa to leži u odgovoru, logično zaključi sam. Kompleks njegove mame. Bilo čije. Edipov je kreten jedan. Čuj, kljetenčina, te ja zbombam šakom u čelo, pa nećeš nikad... Ne možeš sa vojte tako razgovarati. A ti, moje sano, vjedem ti sumpornu staninu. Nemoj me. Meni je to posao. Posao ja sam zakon zaštićen. Da me zajebaješ. Znaš šta je tebi posao? Tebi je posao samo da čkomiš... Da mi postaviš pitanje i šutiš cijelu večer, to ti je posao. I nemoj me jebat. Ja sam ti ga predstavio.
predstavio. Pardon, postavio. Ajmo pola i pola. Jeđe, može pola i pola. Evo ti pola i pola. Evo. Aha. Ovo samo glupa ne može odgovoriti. Kompleks Edipa, moj konačan odgovor. Tako je. Tako je, Edip, prije imao mamu. A nije, vidiš da nije. Joj! Sad ti je drago? Javo ja. Sad ti je drago, ne? Aaaa.